I pozdrav svima ljudi, ja sam Lija, a danas radimo još jedan vlog. Danas radimo vlog sa Medom. Okay. Odlučio sam da vam pokažem Medu, da vidite kako je porasao. Kako se oporavio, a imamo još nešto, granulice. Vidimo kako će da jede granule. Mislim, ja već znam, ali vi ne znate. Idemo na naše mjesto. Ovdje. Granule ću ostavimo ovdje, da ne može da vidi. Ili da osjeti. Sad ću vidimo. Sednem ja. Sad ćemo da pozovemo našeg Medu. Medo! Evo ga! Evo ga Medo! Naš Medo. Ej! Evo Medo. Mislim, sad je porasao, sad nije više veliki. Nije više mali, pa da napada. Ali tu je. Evo ga. Ali ga i dalje sve interesuje. Bože. Posle će dobiješ, ne možeš. Dođi gledaj. Će dobiješ posle granule, Medo. Evo ga, Medo. Ima i brkčić. Dobit ćeš posle. Ma posle će da dobiješ, bre, Medo. Medo, vidi ga. Vidite ga, ljudi. Evo ga moj Medo. Porasao naš Meda. Porasao naš Meda. Meda. Porasao je Medo. I tako on voli da lečkari i da diže sve 4 u viš. Šica! Sad mačka hoće da mu je granule. Sad ćemo da mu damo i granulice. Evo ga, ljudi, Medo jede granule. Da odmah vidite da su granule, da nije ništa drugo. Čekaj, Medo. Znači granule, opet, evo uzimam u ruku. Medo, dođi, vidi. Pojeo mi sve iz ruke. Bukvalno mi je pojao sve iz ruke. Ali ono... Ajde, repić. Evo ga, Medo. Medo!
Znači, opet da kažem, granule nisu, nije ništa drugo. Naš meda. Je dovoljno, a? Ma kaži nije bre, daj mi još, gladan sam bre ko vuk. Hoćeš? Ajde, možeš. Naš medo. Ej bre! Ne mene da nju, evo ti. Ostalo mi još malo. Ona mene nikad neće da nareži, nikad. Da ga mažim dok jede i sve. Neće. Jer ima jedan objektiv, a to je da pojedu ovo. Ajde ovdje. Bravo, Medo. Evo ti. Vidi. Vidi je. Ajde, ustani. Poslije toga će da ide da pije vodu, da znate. Rekao, pošto sam ustao u 9 sati, rekao, ajde da snimim neki... Ej! Rekao da snimim neki klip s Medom. To jest vlog. Drugi deo. Dobro, dosta Medo. Evo imaš i ovdje, bre, sve si ostavio pol. Ostavio po travi dosta ovih granula. Teći. Dobro, Medo, nemoj dole da me njušiš. Bože, bože. Medo. Zdravo. A, ti si to uradio samo zbog toga, a? Da se igra za granulice. Ajde, uradio još nešto? Sad ćemo sipu ovdje. Tu ćemo sipu. Naši medi. Naši medi. Naši medići.
Mislim i dalje je tu, vidi. I dalje je tu, i dalje je lud ko struja. To što kaže, to što. Dođi mi. Dođi. Ništa ljudi, to je bilo to što se tiče ovog današnjeg vloga. Nadam se da vam se svidio, ako jeste ostavite like, share i sub. A mi se vidimo u sljedećem klipu ili nekom narednom live-u i Mede opet poludeo. Opet. Times 2. Ništa Medo, kaži ti ćao. Samo ispravi glavu. Ispravi glavu bre. Tako. Znači kaži ti ćao. Kaži ti ćao, ćao. I kaži like, sub i share.